Prilozi, fiskalni račun. Šta je bre ovo? A ti skupio bre kosačice, šta je vam? Bane! Šlajfovanje, bre. Bane, šta je ovo, Bane? Bitno da je crvene boje. To je najbitnije. Tu je, hajmo istovarim, ajde. A šta ćeš, kosačicu ili... Kosačicu. Pa pošto mu se crna boja ne sviđa. Pa to. Pa vidi, Treba pomoć neka ili... To je to. I ja... A, pa ne. Ujebo, šta ovdje ima? Tu ima nešto unutra, a? Ujebote! Kao čovjek još 10 litra benzina od njega. Laks, Nova zadnja guma je. No. No. Samo to je malo. A? Samo to je nova. A šta piše tu? Konti atak. To samo kod kostića. Pazi na zid. Pazi mi na banet. Ako mi ne. kapio, ima se koliko sam. Šta kaže banet? Ostavi tu, ostavi. Ništa, to je to. Ne moraš, sad ćemo odmah da... Odmah gdje se skida grega. Odmah da ga raskida. A ima još ključeva? Ima kod mene. 13 okat. Sad kad ga budemo razvaljivali. Ovo vidi, lepo izgleda. Pa s obzirom kako moja izgleda. Motor je odličan. Motor je, da je odličan. I lepo se gura, Bane, pa za Rodmana dizalicu. Hoćeš u baštu tamo. Eksponat. Vidi. Al si ubo boju. Ja mislim da to... Motor sam vozio, super je, okej. Ali ono što stvarno, to su žičane pelne. Pa da. Ja mislim neko ukrao Kosačice, šta je ovo? GS, koje godište? 11. 2011, nije 911. Nije 19, malo je novi. Koliko prešao? Je 46. Ti ga nisi upalio još uvijek? Nisam ništa, brate. 46 i 512. 564 sada. Uvao rastu temperature. Biti ili ne biti? Treći 21. servis. Pa, Bane na prvo oko. Znam. Znam, da. Došla tebi nova švampica. Došla ti nova švampica. Helga. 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 Dobila je ime Helga. Evo, kumovi su tu. Dobro. To vidi. Hajde da mi... Lepši nego tvoj, brate, onaj prethodno. Ne. Moja prethodna boja je lepša. Meni barem. A, imaš i nosiš navigacija, a? Da, to je neki ko zna koji je. Ne znam šta je to. Zoom. A? Zoom. A, možda ima navigaciju unutra. Sad ćemo da vidimo. Ajde otvorimo kofer. Da, možda čovjek spakuje kilo pršute, kilo sira. Šta je to? Šta je to? To za slaninicu. Da. Krene na posao. Da ponesiš. Ima drugo, ne. Brate, tako. Šta je to? Aha, ovo je, tu pakujem se, jel? Dobre. A gdje su gdje? Ne moram skidaš kofere. A gdje je top case, brate? A, o kamionu. A gdje je kamion? A, oteraš ovoj dvojica. Ovo nećemo snimati, ali ćemo samo napomenuti, pošto smo to već snimali, da moj je stav neki, ja ne znam da li se ti slažeš sa mnom, pogotovo kad je iz uvoza, pa i ovde kad se kupuje, retko ja u koga imam poverenja 100% za servise, ja volim da uradim sve što je kompletno, što treba da se radi, jedan ozbiljan servis da bude miran neki određeni broj kilometara. Po pitanju ulja, diferencijala, menjača, tekućina u tečnosti, u kočnicama, proveriti kočnice,
Šta još tu dođe, Bane? PK kaiš, filter vazduha, ulje. to se već rekao. Da, štelovanje, čekiranje ventila. Pa da vidimo, da provjerimo ventile. I onda je to kočnice takođe, provjeriti pločice. Da. To imate i na videu od ranije. Motor kad stigne, šta je rađeno? Lutrija. Dođe do iznenađenja kao što smo mi došli. A da li bi ovo otkrio gospodin Rajković? Da li bi on čačnuo prstu, kao ja? Sad sam bio ko Rajković. Naime, što se desilo, motor koji sam uzeo ima malo problem sa ovom manžetnom na kugli prednje viljuške i to, Brane, je to komplikovano menjati? Pa zavisi ko radi. Pa kad radi majstor kao ja. Pa nije. 2-3 meseca. Pa nije, kad imaš alat onda malo je zeznuto. Ovo ovde, oprugica, nju je malo zeznuto vratiti, a ovde ima jedna gumica koja je iz gornje strane. A čekaj, treba se vaditi ceo viljuške sve ili samo ovde? Samo ovde? Ovde se odvrne, tu ima ključ, prosečan, jer moraš da držiš kontru sa sedmicom, imbusa. Kao imbus, aha, 7 imbus, nije 6, nije 5, nego 7. Pa baš taj, nezgodno. Bolje nego 8. A može. Znaš ti ono, vidi, stari, skoro sam ga čuo i ponovo sam plakao od smeha, kaže, bila je toliko ružna da kad je rekla 8, svi su ćutali. A sve ovo na prethodnom BMW-u sam isto radio, tako da možete pogledati prethodni snimak koji je zanimljiviji. Mada je ovo u lepšem prostoru. Pa dobro. Eto. Šta kažete, ajde recite nešto za Banetovu novu radionicu. Radionica malo je sad u haosu, ja sam donao sve i svašta ovde. Pa sam mu napravio haos, ali ovo ima dva dizalice, imam gomilu motora koji čekaju radi ili koji su završeni. A sad ću vam pokazati Banetovog novog ljubimca. BMW R100R. Izvinite, ja moram da radim dok Bane odmara, tako da poručio sam ovu gumicu. 1700 dinara. 13, 23, 30, 40. I to je svakih 34 hiljada se šteluju, a? Pa ne baš kontrola. Piše na 10, ali na 10 nema šta da ih obično budu okej. 3 days later. 3 dana igranja. Doktor Johnny i dalje nešto tu. Zini. Tu će njega da boli. Zini, kaže. Bane samo nadgleda, a kum Peđa došao da zeza. Jebi ga. Ja sam ih kuvao. Što nam je skuvao vegetarijanski spageti sa šargarepama, pečurkama i još nečem. Samo kako se oni krem napravio? Eto ti kažem. Bolje da ne znaš. Bolje da ne znaš. Koliko sam dugo stavljao staklo? 2,5 sata. Sat i po. 15 minuta rada i sat i 15 traženja šrafova kako su ispali. Vrati ga. Ne može sad da ga vrati. Ne može da vrati. Zadovoljan? Čime? Kad odeš, bit će. Spremni za pumpanje? Spremni. Jesi spreman, kume, za pumpanje? Kako ne? Nisam. Zavisi šta. Pa gumu, kume. Pa normalno. Pa šta bi drugo pumpao nego gumu? Wehrmachtov šlem iz Drugog svjetskog rata. Bez metka. Bez rupe. U dobrom stanju. Ovo ti je poklon od nas trojice. Da imaš... Ali to ne koristo, BMW nema ni jedan osigurač. Kako bre nema sigurač? Ima. Ima na maglenkama. Pa da, za maglenke. A on sve ima u onom kampusu, kako se zove? Da, u kampusu. U kampusu. Nije onaj kampus kod Čaka. Ćaci kampus. I on se razume u motore koji će A što ne odeš ti tamo, ti imaš ono presu, ono sve. Mogu.
Ali ne puštaju svakog. Evo ti oprema. Da završi Košarović. Viš da si ko neka ekstremna Izvinite, ja žurim, večeras mi je finale Pinkovih zvezdica. I nakon iščekivanja neizvesnosti i snovima o nečem novom, uzbudljivom, motor iznenađenja je stigao. I to je isti motor koji sam vozio poslednje 3 godine. Bravo, majstore, sjajan posao. Znači, od svih motora na svetu, od svih bajkovitih mogućnosti brendova, svih avantura koje su mogle da se rode, dobio sam BMW 1200 GS. Opet. Ali da ne budem nepravedan, stanje je vrhunsko, felne su žičane što mi se baš sviđa, a boja crna. Ja crnu boju prosto ne podnosim, tako da je sve apsolutno savršeno. Ali, šta da radim, sezona počinje, motor je ovde, gume su napumpane, rezervoar ću napuniti i moram da ga vozim. Iskreno, nadao sam se nekom Triumfu, možda Moto Guzzi, možda čak nešto egzotičnije, nešto što bi mi donelo novu perspektivu, novu priču, ali ne, sudbina, ili bolje rečeno, moj prijatelj Kole, odlučili su drugačije. Razumem ga, uzeo je motor sa najmanje rizika da promaši. Pošto je očigledno da sam osuđen na iznenađenja koja i nisu baš iznenađenja, možda bi trebalo da sledeće godine moji pratioci glasaju koji motor da vozim. Znači, vi birate, on kupuje, a ja vozim. Jedini uslov da se uklapa u moj budžet. Možda nije loša ideja, šta vi mislite? Ali, realno sa mojom srećom, možda sledeći put dobijem isti motor, samo u još crnjoj boji, ako je to uopšte moguće. Do tada, Helga bit će moj verni saputnik. Šta si pokiso? Šta imaš da izjaviš? A što se tuširaš, brate, sad? Zato što pada kiša. Pada kiša, brate. Pada kiša. Šta ćeš da popiješ, kući? Ja ću neki čaj od Nane. Nana, sad sam dao i bili na livadi, znaš kako je? Ozbiljno. Duš. Inženjeru. Sviđa mi se. Sviđa mi se, sviđa mi se. A, gospodine Babiću, Topina. imaš nešto dodaš, nešto loše, Da, nešto... sitan detailing. I to je to. A ko će to da mi radi? Pa ja i ti. Dobro. Odnosno ti, a ja ću da navijam. Šta, to trebam da menjam, ne gledaj. Ne vidi se, ništa. Top. Sviđa mi se triple black. Meni se ne sviđa to black, ali jedino što mi se sviđa, sviđaju mi se šelne, da ne kažem felne. Ja, zagleda svaku sitnicu. Ovo je novo. Da, nova guma. Na top vam sve. Kardan je kao da se iz fabrike izašao. A sada kao iznenađenje slušamo Royal Enfield. Koji je ovo model? Super Meteor 650. Super Kometa Meteor 650. Stavio je... Pali ga! Pravi. Savršen. Prošao si za motor super, tako da ovo u kompletu si. Ne može bolje. Ne može bolje.